Evo ovako za kraj, čisto da ne bude da baronišem, nadam se da je samo ovo u pitanju. Vidite, intercooler crevo spalo, ko zna kad je to i kakve su šelne, kakva su creva. Pa gde ste prapice, a? Dobrodošli u još jedan novi klip, dobrodošli prvenstveno na No Limits kanal. Sad ćemo da upalimo SX-a. Danas ćete da vidite koji problem imam sa automobilom. Pa eto, ko se razume, ako bude gledao jedan cold start. Evo ovako, pošto se govanca zagrijala, sad ćemo da odemo na neki džir. Malo da se prolazamo, da vam pokažem kako se čuje automobil, ne znam koliko ćemo moći, pošto uglavnom kad sam ga vozio, uvek sam ga vozio onako uveče. Nikad ga nisam vozio preko dana, ajde, ne znam koliko je sad sati, sad je 5:40, tako da mislim 20 do 6 je, sad ne znam koliko će biti gužve, koliko ćemo moći da ga vozimo, ali potrudit ćemo se da vam pokažem u čemu je problem. Da li je problem do dizni, da li je pumpa, da li treba samo da se očisti ceo sistem, to ćemo još da vidimo. Tako da, i naravno da se provozamo malo i reći ću vam šta mi se sviđa, šta mi se ne sviđa. Hoću sad, prešao sam možda nekih 350-400 km, pošto nisam ga nešto previše ni vozio, uglavnom sam ga vozio baš kao uveče. Tako da evo sad je kao malo još dok ima dana da iskoristit ću ovo da se snimam dok budem vozio i to. I reći ću vam par stvari, na primjer, koje mi se sviđaju kod automobila, ovoliko koliko ga vozim i koje mi se ne sviđaju. Ali generalno te stvari koje mi se manje sviđaju su nekako stvari koje su potrošnog materijala, zamenjive, dopunjive i ostalo, tako da, mislim, eto, vidjet ćete u vožnji, tako da ništa, idemo malo se vozimo. Evo ovako, evo nas u SX-u, naravno. Prvo što mogu da vam kažem da, ja ne znam, sedeo sam u dosta sportskih automobila, iskreno, ali ovu polu zavaljenost, polu onako sportsko sedenje, ni u jednom automobilu iskreno nisam mogao da dobijem, što mi se baš mi se mnogo sviđa. Šta mi se još sviđa kod automobila? Sviđa mi se upravljivost, zato što je mnogo upravljiv, nekako baš ima dobru komunikaciju s volanom, klasičan Japanac. Nisam ih mnogo vozio, ali mi se, pogotovo ne ovih starijih, ali mi se baš sviđa automobil najiskrenije. Imam jednu zamerku sad kao za početak, to je što je, ima, ne znam, HSZ su valjda Gevinde, opruge, ne znam ni ja. Ima nalepnica, kad kupiš moraš, ako nemaš nalepnicu nemaš ni Gevinde. Ima nalepnica na, ne znam koliko se vidim sad, jebi ga, već počinje da pada mrak, ali ajde, upalit ćemo ovo svetlo. Ima neke Gevinde koje su pretvrde, sad, automobil je stajao, ja nemam pojma da li to mora da se dopuni, 99% mora, pošto je zadnji levi počeo već i da cvili. Tako da to kad se dopuni, to trebalo bi da bude malkice onako, ne znam ja, mekši, ali ja mislim da ne može, da iskreno ne može, takve su opruge, takve su Gevinde, da mislim da ne može nešto mnogo mekše od ovoga, tako da ne znam, vidjet ću šta ću sa automobilom, neće biti daily naravno, daleko od daily-a, bit će vikend, ali za taj vikend mislim, evo pogledajte, bukvalno sve skače, ja nemam pojma da li to kad se dopuni kao ima malo neke razlike. I šta mi se sviđa, jeste projekat, jeste sportski automobil, ali bukvalno možete ga voziti najnormalnije, znači kao i nemate veliku potrebu da divljate, mislim, ne stalno, ali nije vas vuče, pogotovo kad blow off, kad se čuje, to je meni nekako, nemam pojma, to mi se baš sviđa. Tako da sad trenutno nemamo gde da ga vozimo, tako da ćemo malo posle, hoću da dođem na jednu lokaciju vama svima dobro poznatu. Ću da kažem par stvari još o automobilu, o eksterijeru, šta ću raditi otprilike, a šta neću raditi, šta su mi prioriteti, a šta ne, pa ćemo posle malo da odemo da se provozamo. Da vam pokažem koji problem imamo što se tiče samog motora u samoj vožnji. Mislim, reći ću vam odmah, poslije ćete da vidite, nekako kad se vozi automobil,
kao da ima onako knedlu, mora da je proguta pa tek onda da krene da vuče kako bi trebalo da vuče. Ne znam sad da ćemo imati mesta. Vidite, znači trebamo neki period da on, ima i policije, trebamo neki period da on onako krene, da li nema dovoljan dotok goriva, da li nema, to ne znamo još uvek. I to ćemo da vidimo, ali vidite ovde nema, kao da nema dovoljan dotok, kao da ga nešto guši. Sad šta je to, izvinite, sad šta je to, nemam pojma, iskreno nemam predstavu, ali to možemo vrlo lako da vidimo, da proverimo. U sredu, ja mislim, ću ići sa Vukašinom da... Ovo morate da čujete. Evo ga tunel, naravno. Ne mogu ruke, bukvalno. Ruke ne mogu da budu na jednom mjestu. Čekaj, gde je sad? Ja sam zaboravio. Ovde nisam bio 600 godina, snimani spotovi, sve mogu. Ovo je bolest. Svima dobro poznata lokacija, realno. Evo nas na dobro poznatoj lokaciji, realno svi znaju za lokaciju. X puta smo ovde dolazili, palili gume ovde. Što se tiče automobila, šta prvo radim, šta mi najviše ide na živce, da mi ne postavljate pitanja, sad ću doslovno, eto, reći vam problem koji ima, naravno, to sam vam rekao, ono sa, da li su dizne, da li je pumpa, uglavnom čistimo ceo auto u sredu s onim nitro pizdarijama, povezat ćemo ga na mašinu, to će sve da bude top. Šta mi najviše smeta? Naravno, smeta mi ovo što je točak kao da je za bicikl, a na automobilu je, pošto zbog ovih sajtni mnogo dobija na tom širokom izgledu. Same gume su, felne nisu toliko ružni, iskreno ne idu mi na ovaj automobil, ali nisu toliko ružne, nego su 16-ice za ovaj auto, mislim ono, još kad dođe prednji branik, kad dođe body kit na njega, znači nema šanse, pogledajte to, možete dete doslovno da stavite ovde i da ga ljuljate. Auto naravno prelep, mislim, meni. Ovo, nemojte me pitati, to su rupe od spojlera koje su, znači fizički je probušeno, nisu ni zatvorene, zato sam prelepio ovo da ne bi voda ulazila unutra. Ovo je gitovano, sad da li zato što je auto ovde udaren pozadi ili zbog spojlera, to ne znam, najiskrenije. Interijer naravno, ceo će nov da se presloči, ali mnogo je dobar, mnogo je zanimljiv auto. Mislim ono, ne znam šta vam kažem, pogledajte ovo. Znači, kad nema ove okvire ovde. Evo su Gevinde, opruge koje su HSD, nisam vas slagao. Ispod mosta smo faktički, moramo malo da mu damo gas, hvala Bogu. Sad ćemo da, vjerojatno ćemo prizvati Muriju, ali nema veze. Ček, gdje ja ubodem gas? Evo ga. Naravno, našao sam, isto je, mislim, mali je fi, ići će veći fi. Ovde sam našao onaj spoiler tipa Rocket Bunny ili tako nešto, uglavnom bit će ludnica. I da, ovaj ventilator mi mnogo ide na živce, to smo mi podesili bukvalno jedva. Što se tiče table, to sam isto provalio tipa juče kad sam nešto čačkao oko automobila. Hvala Bogu, goriva pije, ne znam koliko možete vidjeti, ali goriva pije bukvalno i više nego što mu sipate. Što se tiče, evo već idemo 100 na sat, ni ne krećemo se. Imaju, ovde su stajale one čukice, ko zna. I kako su čukice tu stajale, instrument table je izvađena struja, sad odakle ne znam. Najvjerojatnije iz Cajgera. Nešto sam se kao igrao s njima, ispojio sam dve žice i bukvalno ovo za temperaturu, ova kazaljka je bukvalno otišla i preko crvenog, a fazon auta nije ni bio upaljen, tako da ima tu negde spojeva.
da zbog toga i ovako treperi i ne radi kako treba, naravno sirena ne radi. Da, jedna mnogo loša stvar kad vozite ovaj auto, to može bukvalno svako da vam potvrdi, je što ste jako niski, mnogo nisko sedite i mnogo se nisko onako kad se vozite. Doslovno pre neki dan sam vozio na autoputu i sirena mi ne radi, hvala Bogu. Imam ja ove LED, lepo se vide, stvarno ne mogu da kažem mnogo bolje od onih žutih, ali nema šanse. Bukvalno sam išao pored žene koja je bila sa džipom i devojka je bukvalno krenula preko mene da ide zato što me uopšte nije videla. Totalno je nizak auto, još je naravno podignut i sve ostalo. A zamislite te kad se bude ukucao u patos, kad se sve bude lepo sredilo kako treba da izgleda. Ja nemam pojma, ono majke mi, ne znam, ako ima neki predlog za neko dobro osiguranje koje možda naplati štetu. Našao dosta kedera, dosta ove za ventilaciju koji su mi slomljeni i to ću da vam snimam kad budem išao, ako budem skupio pare. Pokušat ću da vam dočaram koliko auto, to ne možete iskreno dok ne sednete u njega, ali mnogo cuga, mnogo ga guči i muči nešto. Vozite auto, a nemate predstavu kako ide. Tako da ništa, idemo malo s prozom. Evo ovako, evo nas sad, popeli smo se gore iznad, bukvalno na novi most. Sad ćemo da vidimo ako budemo imali, vidite kako mu treba vremena nekako da povuče. Sad ću spustim prozor da vam to dočaram što više ako bude mogao. Evo čujete kako puca. Znači ne puca zato što imaš 600 konja, evo opet. Evo pun gas bukvalno, neće da probije 5000, evo sad postepeno probija. Ima neki problem i mnogo teško, znači kad dajete linearno gas onako, znači ima verovatno problem sa gorivom ili sa dobijanjem goriva ili ne može, ne znam, ja da proguta to ili šta god. Uglavnom nisam mehaničar, vidjet ćemo šta je, sumnjam na dizne, ali ćemo prvo za početak da očistimo ceo sistem, ceo automobil, da ga osvežimo, da ga očistimo. Automobil je izuzetno lak za vožnju, je toliko zanimljiv. Sad ćete još jednom da čujete otprilike. Evo i to odmah puca na auspuh. Evo čuli ste. Bukvalno krene da rafališe, ne znam iz kog razloga. Šta mi još nervira kod automobila, eto nervira me što nekako kad radi, video sam i drugara isto radi, nekako tak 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 tak, ima taj neki zvuk, čuje mu se da, ne znam šta mu se čuje iskreno, ali kao onako kao da je konstantno nešto pokvareno, a nije. A nije ništa pokvareno, tako da iskreno interesuje me šta se dešava, to ćemo pokušati da sredimo. Sad idemo kod Vukašina, inače uskoro izbacuje novi klip, kupio je još jedan projekat, dečko nije normalan. U klipu ćemo da idemo to sve da završavamo, da pokušavamo to da vidimo u čemu je problem. Ću ga više ovako kao arčiti, pržiti, zato što iskreno nije ni ovo dobro kad on ne može, kad baca sve na auspuh i to boli džep, užasno, kao fapa da vozi. Ja sam htio još da vam kažem, 99% za nedelju ili za 2 nedelje moram još da vidim kako šta da se spremim, što bi se reklo. Ubrzo izbacujem jedan klip nedeljno i ide jedan stream nedeljno, znači igramo, uzeo sam, pozajmio sam Olan, G29-ku, bukvalno pravimo ozbiljan setup, stvarno biće ludnica i šta vam kažem, subscribe-ujte se da bismo zajedno uživali u tome i evo Ćale me zove, aj zdravo! Ne bi projekat bio projekat kad se neko sranje ne bi dogodilo. Spalo nam je crevo s interkulera, imamo atmosferca, evo vidite, sam se gasi, imamo Atmo 200 SX sad. Jebi ga, idemo kod Vukašina sad, ako dođemo i kad dođemo, bit će samo zanimljiv ovaj deo autoputa. Automobil bukvalno neće da ide preko 2000 obrtaja, mislim ni ne pokušavam da ide, jer ne može, vozimo se sva 4 migavca. Moramo da ga gasiramo konstantno da se ne bi ugasio, tako da jebi ga, to je taj život, to smo odabrali, šta da radimo, mislim to se dešava, naravno šelna nije bila lepo tegnuta ili moramo i da proverimo koji boost ima automobil, ne znamo faktički ništa, tako da jebi ga, to je to, mislim sad ćemo probamo.
prebacili smo u drugu jedva. Ali bolje sad da pukne sve što može da pukne nego da pukne bukvalno kad, ne znam ja, kad ga ofarbam, kad ga sredimo cijelo, kad ovo, kad ono. Sad što ima da zvizne, nek zvizne, vrete, zato sam ga, ljudi me pitao što si ga registrovao, ako ćeš za mjesec dana da ga stavljaš u garažu, eto, baš upravo iz ovog razloga sam ga registrovao. Da bi mogao da vidim šta je, gdje ćeš ti, brate, pičku materinu lepo. Da, nemamo ni servo, evo sad ugasio nam se auto. Jebi ga, vozimo kantu staru, šta da ti kažem. Kako radim, ovo nije dobro uopšte, ali uopšte. Evo ovako za kraj, čisto da ne bude da baronišem, nadam se da je samo ovo u pitanju. Vidite, intercooler, crevo, spalo, ko zna kad je to i kakve su šelne, kakva su creva, ali dobro, ne veze, možda nije jednostavno bilo lepo zakačeno. Tako da doslovno smo, jedva sam došao do Vukašina, tako da sad će dođe Vukašin, čekamo Mišu, ništa od alata nisam imao, evo, možete da izvučite nešto iz ovog, uvek nosite jebenu desetkicu ili šta god znate da vam treba za vaš automobil, brate, zato što eto, kad se desi ovako nešto, nemoćni ste, bukvalno ne možete ništa da uradite. Biga, to je, takav je sport što bi se reklo i mislim, krivo mi je, žao mi je baš da ja i nadam se da nije turbo zvekno ili nešto drugo, kako se čulo, ne znam, bukvalno kao da mi motor otpao, brate, i pao pod noge. Tako da, jebi ga, ništa, to je to, bit će to sve okej. Čisto, još mi je malo, nadam se da me vidite, još mi je malo baterije ostalo. Puklo je crevo, tačnije nije puklo, nego se izvuklo crevo od intercoolera. Evo kao što ste vidjeli, evo ga, zategli smo ga lepo sa šelnom. Sad šta je bio problem dok sam došao ovdje do Vukašina, do placa, najverovatnije sam svećice prepunio gorivom, svećice su sjebane. Tako da sad auto radi okej, vidjet ćemo u sredu, zamenit ću i svećice, zamenit ću sve. Čisto eto mini update, znam da je kao završio klip i sve, znate što trebate da uradite, podržite, eto vidite da je sa projektima uvek tako. Tako da mislim nema nervoze, nema ničega, to se dešava sve, to je deo sporta što se kaže. Tako da lajkujte, šerujte, subscribeujte, a još malo će da bude ovakva ubica.